Rad na izradi strategije za mlade grada Pirota za naredni petogodišnji period trajao je godinu dana uz brojna anketiranja i rad sa mladima u Pirotu kako bi se oslušnulo na njihove potrebe, želje i predlozi. Sve smernice date su na osnovu potreba mladih, kažu za televiziju Pirota Melija Kostadinović, koordinatorka radne grupe za izradu strategije za mlade. Opšti utisak je da su mladi nedovoljno informisani, ali i nedovoljno zainteresovani za dešavanja u gradu. Kada kažemo neinformisani, na pitanje kako je to moguće u eri interneta i dostupnost informacija. Znate, sami imamo i lokalne medije, portale, internet i Facebook stranice, Instagram i Facebook stranice. Kako to da oni nisu informisani? Njihov odgovor je da oni sada žive drugačije, da oni nemaju vremena da čitaju, recimo, vesti, obaveštenje i tako dalje, da oni samo konzumiraju neke informacije u trajanju od 20 sekundi i da je to prosto način na koji može da se dopre do njih. Nezainteresovanost u tom smislu što možda i sami nekad ne istražuju šta je sve dostupno, kakve sve programe pruža grad, kakve programe pruža škola. Meni je recimo interesantna činjenica, odnosno za mene to je jako lepa stvar da deca danas preko raznih programa, recimo Erasmus program ili nekih drugih, imaju tu mogućnost da putuju u druge zemlje Evrope, da stiču neka nova znanja, iskustva, veštine. Ali da li ona ta svoja znanja i iskustva prenesu svojim vršnjacima u školama, recimo? To je jedno veliko pitanje. Dodaje da se glas mladih u Pirotu čuje i kroz druge projekte. Ovoga puta Stav budućnosti Pirota čuo se u Njujorku. Imam bukvalno sve programe koji su namenjeni njima. I evo recimo nešto što naša publika i naša javnost ne zna, da je 5. septembra u Pirotu održana konsultacija, konsultativni sastanak sa mladima. To su bili srednjoškolci, studenti i mladi iz nevladinog sektora, volonteri, u organizaciji Kancelarije Ujedinjenih nacija u Srbiji, na kom je prisustvovala i Nina Mitić, pomoćnica ministra za ljudska i manjinska prava. Zašto ovo spominjem? Zato što je pre par dana u Njujorku na samitu za budućnost usvojen i pakt za budućnost, a baš razloga su mladi učestvovali, a naši mladi iz Pirota su bili privilegovani u Srbiji, da kažu svoj glas i da se taj glas čuje ne samo van granica naše zemlje, nego da stigne do nekog drugog kontinenta. Strategija za mlade definiše prioritete, aktivnosti koje treba da odgovore na specifične potrebe mladih u Pirotu i utvrđivanje omladinske politike kroz set strateških mera za unapređenje uslova za mlade.